Ovdje imam kilogram oprane boranije i prvo ću je očistiti. Ovako, krajeve očistimo i stavljamo u činiju. I tako ću očistiti svu boraniju. Očistila sam boraniju i opraću je još jednom. I zatim ću boraniju iseći na manje komade. Evo ovako. I tako ću iseći svu boraniju. Isekla sam boraniju i prebacit ću je u činiju. Pripremila sam boraniju i sada ću iseći jedan paradajz na kolutove. Pripremila sam čiste i oprane tegle i u svaku teglu stavljam po kolut paradajza. Zatim tegle punimo sa boranijom. Evo ovako. I tako ćemo napuniti sve tegle. U svaku teglu stavljam po kašičicu soli. Dodajem posupenu kašiku 9% sirćeta. Sirće obavezno morate dodati jer se u kiseloj sredini ne razvija botuliza. I na kraju stavljamo po kolut paradajza. Prebrisat ću vrh tegle sa sirćetom. I napunit ću tegle sa hladnom vodom. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavim krpu i unutra ređam tegle. Sipam hladnu vodu do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću sat vremena. I nakon sat vremena kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Ovako pripremljenu boraniju možete koristiti za pripremu raznih jela ili kao prilog. Tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ovako pripremljene mogu trajati godinu dana i duže. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!